Doktor Vanja Milošević, doktore, dobrodošao u svoju emisiju sa našim gledalcima, gledateljkama prevashodno. Doktore, zašto ste mi tako umrli? Više razloga. Jedan je ova ambrozija koja je već par dana vrlo aktualna. Evo, pre nego što sam i ušao u studiju, čuo sam da je koncentracija polena preko 50 puta veća od dozvoljene. Tako da, a i vodim neke svoje lične borbe, tako da umor na licu, ali jedno veliko zadovoljstvo pre svega, zato što nakon zadnje emisije u kojoj smo apelovali na davanje krvi kao jedan veliki dar, ja sam odmah nakon emisije otišao, kao što sam i obećao, do autobusa koji je bio ispred Cvetkove pijace i mogu vam reći, ono što sam vidio tamo je premašilo sva moja očekivanja. Mnogo mladih ljudi, čak mnogo njih koji tek i prvi put daju krv. Akcija je više nego uspela. Posle dva dana je prestao apel za davanje krvi. Oni su imali posle toga još dve neke akcije, Obrenovac i Krupanj. Ali ono što je stvarno lepo i što treba da sad kažem, da se zahvalimo svim tim ljudima i onima koji jesu hteli i bili su u ovoj raspoloženju, da je međutim iz raznih razloga, evo recimo ova ambrozija može bude dovoljno razlog da ne date krv, ali neka to ne bude sporadično, neka ne bude od akcije do akcije, neka to bude prosto jedan apel da kada se loše osjećate, u smislu da imate neku možda i dilemu, kad možda upadnete u neku melanholiju, shvatite da ako odete i date krv, da ste uradili jedno veliko delo i ta činjenica i ta spoznaja vam u stvari je najvažnija. Ne treba niko da vam daje nikakve zahvalnice, ne treba niko da vam kaže hvala, ali činjenica da ste to uradili će vas sigurno ispuniti. Mene ispunjava sada to saznanje da smo ipak uspeli da ljude pokrenemo na neki način, da probudimo tu neku savest i svest. Jedan od možda i odlučujućih razloga što se možda i više pojavljamo nego što treba je da nam to jedino preostaje, da apelujemo, da ja to ponekad u šali kažem, nećemo da lupamo u šerpe i lonce, nećemo da mitingujemo, nećemo da sedemo na stiropor, nećemo ništa da... Ali hoćemo da... Ali nećemo da ćutimo. Reći ćemo o svemu što muči prosečnog čoveka, jer svi mi jednog dana možemo dođemo u tu nezavidnu situaciju da nam treba i krv i da nam treba... Tačno, tako, bilo kakva je pomoć. Tako je. Ajde sada vi, dobar dan, odakle vi zovete, halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan, želim. Ja zovem iz Petrovaradina. Kako je tamo? Pa, sunčano, prelepo. Petrovaradin je jako lep, blizu Fruška gora i bežimo u Frušku goru, svaki moment koristimo da pobegnemo. A tu, čisto da vas pozdravim, naravno vas, Nešu i vašeg gosta doktora. Rado gledam emisiju kada je on gost. Ambrozije u Petrovaradinu ima toliko da je to strašno. Užas jedan. Znate, opet idemo, vraćamo se na zakone, na institucije gde zaista niko ne radi svoj posao. Za javnost je sve to bajno, sjajno, a u praksi zaista ništa. To je jedno. A drugo, apropo davanja krvi, pa zaista sam pristalica davanja krvi i zaista to je zaista humano delo. I ponos, jer ljudi daju krv ne iz interesa, nego zaista što je to, zaista treba biti čast. Moj suprug je dao 113 puta krv greškom lekara. Nažalost, greškom lekara je preminuo. Posle jedne banalne operacije sepsu je dobio, operacija je bila žučne kese. E sad, znate, lekovi koje smo morali kupovati za njega su bili katastrofalno skupi, gde urgentni centar u Novom Sadu se nije imao lekove, urgentni centar u Zrenjaninu pacijentima davao lekove. Pa smo se onda snalazili, rođake hvatali, veze, poznanike i sve je to nešto na starom, nikako da se pomirimo sa neke te mrtve tačke. Ja zaista nisam tražila neku pomoć da mora da se da takvom pacijentu, ali ako neko da 113
puta krv. Pa valjda je zaslužio tu jednu bocu koja košta 3800 i lek Ursosal, doktor zna šta je to, koji košta oko 4000. Zaista je bilo teško se izboriti. Ja vam se zahvaljujem i puno, puno vam želim tako divnih, predivnih emisija. Prijatno. Hvala vama, zaista. I dobro što ste otvorili malo srce i dušu da kažete ovo što stišti. Pa, da vam kažem nešto, jedan od razloga zbog čega možda i češće dolazim nego što bi i trebalo je upravo ovo da shvatimo da je najurgentnija stvar trenutno ovaj pitanje našeg stanja u zdravstvu. Apsolutno se slažem sa ovim što je gledateljka rekla. Žalosna je situacija da... 113 puta je dao. Ma da nije dao ni jednom. Zaslužio je terapiju kako mu je vjerojatno bila i prepisana. I ono što hoću sada da i javno kažem da, evo, listujući štampu, ušao sam u neku temu možda koja je dosta deprimirajuća, ali o kojoj moramo da razgovaramo otvoreno. To je možda i razlog našeg i pojavljivanja. Stanje u srpskom zdravstvu je stvarno dosta kritično upravo zbog toga što po nekim pokazateljima pacijenti koji zahtevaju terapiju kako je recimo zahtevao gospodin koji je nažalost i preminuo, nije im dostupna. Iako je izdvajanje za zdravstvo dosta veliko iz tog nekog opšte kase, mi smo svedoci u praksi da kada dođe do tog finalnog lečenja, dosta pacijenata je primorano da što iz svoga džepa, a dosta njih to nema mogućnosti za takvim sredstvima, pa se onda dešava paradoks da oni u stvari se i ne leče adekvatno. Kao rezultat toga imamo recimo da 50% pacijenata u Srbiji umire više od karcinoma nego u Evropi. I to treba da se kaže javno. Izdvajanje za zdravstvo po glavi stanovnika je manje 80 eura po glavi. Možete zamisliti u jednoj Sloveniji preko 300 eura, a u zemlji u Skandinaviji preko 2000. Znači, razlike su enormne. E sad, šta mi tu možemo da uradimo? Pa možemo mnogo toga. Ako budemo, znate, vodili se tom teorijom da je sve teško i da je situacija ekonomska teška i ako slažemo ramenima, mi nećemo izaći iz te krize. Mislim da bi trebali da nastupe ozbiljni rezovi u srpskom zdravstvu upravo zbog toga što situacija kod pacijenata koji zahtevaju jednu vrlo konkretnu i adekvatnu terapiju i koji ne mogu da je nažalost dobiju, je dovoljno alarmantno da moramo da se upitamo gde sve ovo vodi, kuda sve ovo vodi. Ja se nadam da će ljudi koji odlučuju o srpskom zdravstvu shvatiti da je prioritet nad prioritetima zdravlje nacije. Jeste, to je prioritet nad prioritetima zdravlje nacije, jer tu sve počinje, tu sve završava na kraju. Ima još jedan paradoks, znate, ja sam to iz ličnih razloga recimo saznao da država za svako novorođeno dete izdvaja, nećete verovati, 35-6 hiljada dinara. Ne znam, tačno mislim da je to suma. E sad zamislite koliko to država može da pomogne, ne kažem, znate, sad će neko reći pa ne rađaju se deca zbog države. Pa i rađaju se zbog države. Jer ta novorođena deca su u stvari sutra ti ljudi koji čine državu. Možda će od njih neko biti veliki naučnik, neće možda svako biti Novak Đoković ili Denis Štefan, ali će biti neko koji će sigurno doprineti ovoj zajednici. I sad zamislite, vi za tu pomoć možete uzmeti jedna kolica ili eventualno jedan paket Pampers pelena. A možemo mnogo toga da pomognemo. Možemo. Neko se javlja, doktore, da čujemo ko. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da li se čujemo? Da, čujemo se, u programu ste. Pozdrav nešto vama i gospodinu doktoru. Ja sam ne znam tačno koja je tema konkretno sada ove emisije, ali pre neki dan sam gledao doktora i
Pa je bila ta priča oko davanja krvi i ostalo. Recite mi samo ovako, naravno, podržavam sve da ljudi se prijave, da daju dobrovoljno krvi i tako dalje i ostalo. A da li ste upoznati s tim da uopšte u Evropi i u svetu to davanje krvi se plaća? Znači, ja sam lično živeo u inostranstvu nekih 12-15 godina i gledam one redove bezdomovaca, kako bih rekao ovde, ovih beskućnika. Oni svi čekaju, tamo daju, i oni za 100 ml krvi dobijaju od 25 do 30 evra. To vam je negde oko, ne znam, 1000 kruna ili tako u Švedskoj ili tako, razumete ono? Znači, kada bi bila neka nadoknada i ostalo, znači, ne bi bilo ne bi se dovodilo do ovog pitanja da nam fali krvi i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to, to se svuda u svetu radi. Zašto ne bi mi to praktikovali? Pogotovo ovaj narod koji radi za 24-5 hiljada. Zar ne? Ne znam. Aha. Da se slažete sa mnom. Ne, doktor, neću vam reći da li se slažem, ne slažem, još nemam svoje sopstvene mišljenje o tome, nisam razmišljao, ali to je doktor, pa ćemo pitati njega šta on misli o svemu tome, a vama hvala što ste se javili. Hvala i vama, prijatno. Tema je uz jutarnju kafu. Znači, mi načinjemo neke vrlo ozbiljne i krupne, možda najvažnije teme u životne, ovako uz kafu, u nekom terminu koji je još uvijek relaksirajući pre podne, ali se dotičemo vrlo ozbiljnih tema. Ovo vezano za davanje krvi. Jeste, ali znate, kad bi se vodili time šta se sve u svetu radi, onda bi daleko dogurali. Ono što je nama činiti je da je davanje krvi jedan veliki, pre svega humani gest. Znači, činjenica da time pomažete nekom je verovatno nešto što ne može materijalno da se nadoknadi. Mi smo bili svedoci, znate, svojevremeno mi kukamo na taj neki socijalizam period iza nas, međutim, ljudi su dobili slobodne dane, u vojsci smo bili, svedoci smo dobili isto, skraćenje vojnog roka. Znači, postojali se, i to je vrsta nagrade, mada ja mislim za davanje krvi ne treba nagrada, ali ono što je mnogo važnije od ovoga je da to ne sme da bude kampanjski, da to ne treba, ne smemo ni da dođemo u situaciju da nam zalihe krvi traju za jedan dan. Tako da to mora sistemski da se reši. Jer evo, pre nego što sam ušao u studio, na jednom od monitora ovde video sam reklamu i na nacionalnoj televiziji reklamu za jedan privatan dom zdravlja na Vračaru. Nemam razloga da ga reklamiram, ali znate, malo vas zaboli kad radite u jednoj državnoj klinici koja je od krucijalnog, možda od najvažnijih značaja za ovu državu, pa se dovijate da li ćete imati lek, ovo o čemu je pacijentkinja pričala, da li ćete imati adekvatnu terapiju da date svom pacijentu, a onda imate, paradoksalno, da imate privatan dom zdravlja koji izgleda kako treba inače da izgledaju dom zdravlja. Da se razumemo, nemam ništa protiv. I treba da postoji privatni dom zdravlja, privatne klinike. Ali dajte prvo da učinimo ono što čini suštinu i što je temelj ovog srpskog zdravstva. To su te veliki centri. Evo, tek smo sada svedoci da će se taj urgentni centar renovirati, velike klinike tipa ortopedije, Sveti Sava. Znači, to su temelji naše srpskog zdravstva. I ne treba nam nikakav londonski ekonomist da proglašava stanje u našem zdravstvu. Svedoci smo mi svi. Znate, mi možemo da se lažemo po pitanju svega. Ali kada je u pitanju zdravstvo, ja sam ubeđen da svako od nas se pogleda u ogledalo. Jer ne samo što smo mi najverovatnije jednog dana korisnici tih medicinskih usluga, ali svako od naš bližnji je trenutno u situaciji da mu treba medicinska pomoć. I onda, znate, onda vam ne vrede ni velike pare, ni velika bogatstva, ni veliki uspeh iza sebe kada dođete u jednu paradoksalnu situaciju da onaj ko bi trebao da vam pomogne i može da vam pomogne, nema čime. I to je onda strašan paradoks. Neko se još javlja. Izvolite. Halo. Da, slušamo vas. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Neću, molim, lepo da me ne prekine. Ako budete dovoljno koncizni, kratki, neću. Doktora Miloševića i povodom davanja krvi i uopšte, htjela bih da se vratim. Nešto recite, nisam vas čula. Kažem, samo budite što koncizni zbog drugih naših gledalaca.
Evo, baš zbog drugih gledalaca ja ne mogu da skratim. Ajde, nama su potrebna deca zdrava, zdravi ljudi, zdrava država i humani ljudi koji će da brinu o drugima. Nikad mi ne znamo šta nas čeka sutra. Ja sam otišla zdrava i prava na posao i dobila izliv krvi u mozak. Zahvaljujući državnoj ustanovi, našim dobrim doktorima, ostala sam živa. Ali vi, doktore Saša, znate doktora Vukana i njegovu tetku. Radili smo zajedno, dolazila su nam deca iz Nedođije, bila je potrebna krv, oblačili smo onu plavi onaj i odlazili u Svetog Savu, ostavljali odeljenje i odlazili da dajemo krv. I bile smo srećne. Svaki čovek treba da bude srećan da može da da krv ako je zdrav. Meni je žao zašto sada ne mogu da dam. Ne da mi se plati. Meni je platio Bog zato što sam ostala zdrava, prava, odnosno na nogama. Ne zdrava prava, ali na nogama. Takođe i za organe. Ne zanima mene šta je rekao juče premijer. Mene zanima da li ćemo mi da razmislimo da naša meka tkiva trule, da ostaje duša u čoveku, da treba da imamo veru i da sutra pomognemo nekome. Ja sam svojoj doktorki pitala je kako mogu da potpišem za donaciju, a i to će da mi pomogne, neću da mučim decu u kući, nego ću pravo u bolnicu gde ću kao čovjek da umrem, a nije mi potrebno ono što je nekome neophodno. I ja molim ljude da budu humani. Vi znate, doktore, da su dolazili, da nije bilo prevoza iz Blaca, da su trebale tri urinokulture i ne znam šta, da bi se pustio bolesnik kući. Ja sam odvodila roditelje koji su čekali svoju decu da spavaju kod mene u 18 kvadrata i bila sam srećna. E, znate šta? E, sad moram da, vas zamolim da privodite kraju. Ne traže novac, nije sve novac. E, hvala vam puno što ste sve ovo rekli. Evo, imali ste zaista dobru minutažu. Hvala vam i moramo sad da malo da damo šansu nekom drugom. Pa meni je drago što potaknemo sve ove divne ljude da se javljaju, jer to je dokaz da pričamo otprilike ono što svi misle, ali što se žalosno ne ostvaruje. Znači, moramo konačno da pređemo sa reči na dela, da nešto vrlo konkretno uradimo, jer, kažem, situacija je takva da je više nego zabrinjavajuća. Ne treba vam da, znate, kaže jedna poslovica da pametan čovek se uči na tuđim greškama, na svoj. Znate, kad vas nešto opeče, vi onda i u hladno duvate. Ja se samo nadam da će proraditi svest kod ljudi koji odlučuju da je stanje u zdravstvu tako teško da moramo vrlo radikalno i vrlo konkretno da pravimo ozbiljne pomake i ozbiljne rezove. Jer da vam kažem nešto, danas ja, sutra vi, preksutra Neša, stalno pomeri se s mesta, će imati eventualno ne zdravstvenih problema tipa alergije. To su stvari, znate, ono koje se i malte ne usput preleže. Ali pričamo o ozbiljnim stvarima, ozbiljnim bolestima, ozbiljnim terapijama, ozbiljnim ustanovama. Evo, jedan od razloga, dajem temu za razmišljenje. Mi imamo puno tih staračkih domova koji, nažalost, evo, čak i kažu problem, upisati dete u obdanište i smestiti starog roditelja u starački dom. Zamislite dokle smo mi došli. Da ono što je u celom svetu normalno kod nas počinje da bude imperativ, postoje da bude luksuz. I sad, da ne pričamo o staračkim domovima koji treba da budu pre svega zdravstvene ustanove koje pružaju negu
i brigu o tim starim ljudima. Znate, mi imamo, ja sam uvek vraćam, milion nekih, evo, prođete kroz Požešku, imate 17 ili 19 banaka, a nemate na teritoriji Beograda jedan hospis. Ja mislim da je jedan ako je proradio. Znate, a pre 15 godina ja sam sa divnim nekim kolegama obilazio te hospisove po najekskluzivnijim obodima jezera, što u Švajcarskoj, što u Italiji. Jezero Kombo, gde su najlepši vidikovci, najlepši dvorci, najlepše palate pretvorene u hospisove. I sad zamislite koliko je, sad da budemo onako vrlo realni, koliko je ta briga o roditeljima, o starim ljudima kod njih prisutna. Prevedemo gledalcima hospis. Hospis, to su zdravstvene ustanove, pre svega po vokaciji. Znači, one pružaju negu i brigu. Posao od hospital. Ali je i smeštaj tu starih pacijenata. Znate, nije suština starog čovjeka samo smestiti u starački dom. Vi morate adekvatno, a pažnje se da 99% naših staračkih domova ne zasluže da ponese naziv starački dom. Zato što tu nije adekvatna briga. To odgovorno tvrdi. Nema odgovarajući broj sestara. Znate, nije suština samo smestiti starog čoveka u krevet. Većina od njih je nepokretno, zaslužuje intraveznu ishranu, menjanje pelena, terapija. Znate, to je jedan vrlo odgovoran posao. Uzvišen. Ponekad mi je neukusno da gledam emisije i čitam štampu u kome se nazovi zvezde utrkuju koja je kupila novi auto, koja je opremila stan. To su stotine hiljada eura, a onda se pogledate u ogledalo da li vaši roditelji imaju taj tretman koji vi imate. Neko se javlja, doktore, da čujemo koje. Znate kako, ajde da se dogovorimo ovako. Mi ne možemo da se uhvatimo, izgledamo jedne naše više teme. Ovo počinje da bude ozbiljno. Neka, u redu, ovo jeste poligon gde će naši gledalci da kažu šta ih tišti i tako dalje. I da uzmu učešće konačno ovim pričama, to jeste ideja. Ali ajde ovako, ja sam ovde spremio. Najčešće postavljena pitanja toko ovih naše tri godine, nijedno još nisam stigao da pitam, a i možda neću, iako, ali bit će vremena za ovo. Ajte sada vi da čujemo čemu pričate, a onda moramo da vidimo vremensku prognozu i Automoto Savez Srbije. To su naši veliki prijatelji koji pomažu da ovaj program može uopšte da funkcioniše. Zato vas sad molim da vi budete kratki, pa ćemo onda da pogledamo izveštaj o vremenu. Izvolite. Halo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Nešto Ratko i Žarko ovde. Ratko, izvolite. Javljao sam se ono ranije. Jako? Hteo bi da završimo sa tom kuknjavom. Ja bih želeo da kažem nešto lepo. Nije zdravstvo baš tako. Ja sam davala krvi preko 15 puta. Moja žena isto preko pi, još uvek daje. Odem jednom, dam krv, ona seka tamo, kaže Ratko, ne može nešto, nije u redu. Dobro, nije u redu, odem na preglede, nažalost, razbolim se, dobijem multipla sklerozu. Izvukao sam ono najgore, ali hoću da vam kažem jednu stvar, ja se lečim u kliničkom centru i doktora Subotića. To su divni ljudi, divni lekari, doktora Subotića, dve sestre, zovu se Goc, u kliničkom centru doktorka Žugić, sad je ošla u penziju, divni ljudi. Sve nam daju, sve dobijamo besplatno, jesu to infuzije, jaki lekovi, skupi lekovi, ja sam im zahvalan što sam još uvijek na nogama. Hoću da kažem, ja sam prezadovoljan, voleo bi ovo svi da čuju, nije sve crno, lekovi se dobijaju džabe, sve se dobije džabe, ništa se ne plaća. Odlično, Ratko, drago mi je što imate tako visoko mišljenje o našem zdravstvu, da nije tako, pa ja ne bi ni dolazio u ovu emisiju. Ja upravo pričam o tome da 99% zdravstvenih radnika radi samo pregorno, požrtvovano, da su to takvi ljudi koje vi opisujete. Ja kukam i mi kukamo o tome da naše zdravstvene ustanove, naše bolnice i klinike ne izgledaju onako kako bi trebalo. Ne žalimo se mi na kadar. Verujte mi, odgovor vam tvrdi. Moje kolege, ne zato što sam doktor, u 99% slučaja zaslužuju taj beli mantil više nego igde. Ali ja se pitam, da li je moguće da ti naši lekari
Evo, ja sam dobio jedan banalan primer. Na jednom našem divnom prijatelju ovde iz studija je za najobičniju jednu tehničku stvar na autu naplaćeno 5 puta više od usluge koju jedan lekar pruži. Mi smo devalvirali upravo to o čemu mi pričamo. Da naše bolnice i klinike u kojima rade vrhunski lekari, najodgovornije sestre, požrtvovane spremačice, divni laboranti. Ja sam ponosan što sam deo takvog sistema. Mi samo kukamo o tome da naše bolnice, kada je najosnovnija stvar u pitanju, divno je što ste vi davac krvi, ali jeste svedoci bili prošle nedelje da je u celom Beogradu bila zaliha za jedan dan. Da li znate da su operacije bile odlagane zbog toga što nema dovoljnih radnika? Kada bi više ljudi bilo kao što ste vi, kao što je javila se gledateljka pre toga koja hoće i bolesna da daje krv, pa mi ne bi došli onda u ovakvu situaciju. Ali ono zašto se ja zalažem, Neša i cela ova ekipa, je da ne treba da zavisi stanje u zdravstvu od naših apela, od naše dobre ili loše volje. Ja pričam o nekom sistemskom rešenju, da ne možete da napravite ništa važnije u ovoj državi od kliničkog centra, od urgentnog centra, od bolnice Svetog Save ortopedije, zato što je to nasušna potreba, jer ćemo svi jednog dana doći u situaciju da nam treba, kao što vama treba. E sad zamislite, Ratko, divan ste mi šlagvor dali, kako bi se vi osjećali uz tako divne lekare, divne sestre, terapiju koju dobijate besplatno. Ja sam i to zaboravio da kažem, 99% terapije jeste besplatno i to je sva sreća ove države i ovog društva. Ali ja pričam o onom procentu pacijenata koji ne može da dobije terapiju kao što dobijate vi, koju mi na sreću imamo, o citostaticima, o listama za čekanje, o zračenjima koji ne mogu da ostvare pre 3 meseca ako se sada jave. Ja o tome pričam. Da li je išta važnije nego da kada imate jedan karcinom koji je uznapredovao i odete da se prijavite po odluci konzulima, vi treba da čekate makar mesec dana. Znate li šta znači za čoveka, za njegovu psihu? Ne pričamo o tome, o načinu koliko se taj proces verovatno ubrzano kreće za mesec dana. Ali činjenica da mesec dana čekate nešto, znate da vam je to lek i spas. Mi o tim stvarima pričamo. I onda, na kraju krajeva, dozvolite mi da budem vrlo iskren. Šta je to važnije u ovom društvu od zdravlja nacije? Šta je važnije? Mi, koje god teme koje smo se dotakli, ja i gospodin Neša, mi smo na... Da se sada emisija završi, mi smo zadovoljni. Pričali smo o uvođenju zdravstvenog vaspitanja i sa posebnim osvrtom na to seksualnu edukaciju. U 66 škola je zaživelo posle naših intervencija. Nadam se da će svaka škola uvideti, jer je to nasušna potreba. Roditelji, nažalost, nemaju puno vremena da se bave svojom decom. Ona su najčešće prepuštena ili školi ili ulici. Dajte, ako su već u školi, da dobiju pravilno i blagovremeno informisanje. Znate, za dete od 15 godina koje je ostalo u drugom stanju, već je kasno ako bilo kako savjetovanje i mudrovanje posle toga. Zašto se stalno potencira bolje sprečiti nego lečiti? Mi pričamo i stalno se dotičemo nekih tema koje su, kao po pitanju davanja krvi, koje su u nekom sistemu pre nas bile čak mnogo, mnogo bolje rešene, sistemski. Dobio si 2-3 dana u radnoj organizaciji ako si davac krvi. Zašto se to ponovo ne vrati? Zašto se u vojci smo davali krvi, dobili smo skraćenje vojnog roka? Po pitanju lekova i terapije, ja sam ubeđen, znate, ja sam svedok da se neke divne zgrade izgrade za manje od 3 meseca. Znači, u ovoj državi može. Samo je pitanje da li se hoće i koliko se iskreno hoće. Ajmo, hvala doktore na ovome, zaista iskreno. Ajde da pogledamo tu vremensku prognozu i da čujemo lasto ako to bude moguće. I odmah u nastavku da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije, da bismo se onda vratili našem dragom doktoru Vanji i vama i da nastavimo ovu priču. Sponzor vremenske prognoze – saobraćajno preduzeće Lasta. I drugog dana septembra uživaćemo u letnjim temperaturama.
U Srbiji će i u petak biti pretežno sunčano i toplo vreme. Jutro po kotlinama maglovito, posle podne u planinskim predelima, lokalni razvoj oblačnosti ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, a najviša temperatura biće od 27 do 30 stepeni. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, vetar će biti slab, uglavnom severni, a jutarnja temperatura od 12 do 18 stepeni. I u glavnom gradu, slično vreme, vetar slab, uglavnom severni. Jutarnja 18, najviša dnevna oko 29 stepeni. Kada je reč o prognozi vremena do 9. septembra, do ponedeljka biće pretežno sunčano i toplo, zatim promenljivo oblačno i svežije sa pljuskovima i grmljavinom, naročito u utorak i u sredu. Lasta, izvolite, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas, 2.9.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 491 vozilo, planirano 4768 polazaka. Do samog uključenja, prema pristiglim informacijama, u svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja, bez kašnjenja, bez otkazivanja. Za danas nisu predviđeni bispolasti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Göteborg, Pariz, Beč, Kopenhagen i Poreč, dolasci iz Pariza, Ljubljane i Splita. Dodatne informacije u polascima, dolascima autobusa koji cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Hvala zaista puno i uvek kažemo u ovom trenutku, molimo vas, vodite računa o saobraćaju. Počela je školska godina, drugi školski dan, deca su malo previše opuštena posle raspusta. Da ispoštujemo one osnovne stvari. Upalite svetla, ne zbog toga da biste bolje videli, ja to ponavljam kao papagaj, ali izgleda to mnogima teško dopire do mozga, da bi vas bolje videli. I ta deca da bi bolje videla automobil kojim prilazi. Dajte migavac na vreme, da bi takođe ta deca znala ili da bismo svi znali namere vaše u saobraćaju, to zbog toga služi. Vežite se. Konačno, kaže, baš me briga, kaže, neću se vezim, ako nešto bude, meni će bude. Da, ali onda će doći kod doktora, pa će nama svima biti na grbači. Nije to baš tako kao što vi mislite, ti koji tako misle. Toliko o tome, doktore, predlažem sad vidimo izveštaj Automoto Saveza Srbije, brzo, pa da se vratimo našim pričama. Neverovatno kako ovo vreme leti, ali šta je tu je. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vremenske prilike doprinose dobroj prohodnosti puteva, a kraj radne nedelje sa prvim popodnevnim satima doneće osetno pojačanje saobraćaja kako na gradskim saobraćajnicama i glavnim putnim pravcima u Republici, tako i na pojedinim naplatnim rampama i na graničnim prelazima. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju vozače na više strpljenja i tolerancije uz povećanu pažnju na bezbednost radnika na ilaskom na one deonice gde je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. Do 4. septembra od 7 do 17 časova na autoputu E75 od petlje Novi Banovci do petlje Beška izvode se radovi na obeležavanju središnje linije. Radovi se izvode u pokretu, a za saobraćaj je slobodna vozna i zaustavna traka u oba smera. Podsjećamo da je isključenje Vodanj sa autoputa i dalje zatvoreno zbog radova na Petrijevskoj raskrsnici, pa je potrebno koristiti isključenja Kolari i Umčari. Saobraćaj obustavljen na putu Kruševac-Trstenik kroz naseljeno mesto Stopanja zbog radova na redovnom održavanju kružne raskrsnice, gde se saobraćaj preusmerava sa kružnog toka na put Koševi-Vitkovo-Rataje-Stopanja. Usled radova na sanaciji klizišta na deonici Pecka-Ljubovija na snazi je izmena režima saobraćaja, a za vreme izvođenja ovih radova saobraćaj će se odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila sa povremenim obustavama u saobraćaju. Podsećamo na svakodnevne obustave zbog radova koji se izvode u vremenu od 9 do 15 časova između Krste i Zavlake na putu Valjevo-Loznica, zbog čega se koristi obilazne putevi koji vode preko Tekeriša i Krupnja. Sa manjim izmenama u saobraćaju treba računati i na vrlo frekventnim putevima između Gornjeg Milanovca i Preljine, Topole i Rudnika, kao i Rogačice i Bajne Bašte. Na našim graničnim prelazima, prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, za putnička vozila zadržavanja nisu duža od 30 minuta. I na kraju apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom. Obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propuštajte pešake.
Naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put. Doktor Vanja Milošević, tačnije ginekolog akušer, je li tako? I onda čovjek koji je omiljen, gde god ste se pojavili, doktore, čujem. Meni žao sad u ovom trenutku ne gledaju nas u Republici Srpskoj zato što ide neki drugi program u ovom trenutku, nešto eksperimentalno oni pokušavaju, ali ide na satelitu, ja ovo, pa nas gledalci gledaju širom sveta, što je dobro, jer svi ovi problemi koji su ovde su opšti. Znači, bez obzira da ste vi sada negde na Novom Zelandu, obali Slonovače ili na Grenlandu, ljudski organizam i ljudski organizam, negde smo tamniji, negde smo svetliji, ali manje više sve to slično funkcioniše. Doktore, šta je novo u GAK-u? Pa evo, mi prosto ne bežimo od tema, ali ja dođem u emisiju da bi pričao o nekim novinama i stvarima vezano za taj naš natalitet i usluge koje naša klinika pruža. Ali onda uđem u neke teme koje su isto po značaju možda i bitnije od svega toga, mada ja sam ubeđen da je najvažnija stvar koja nam se dešava, to je da smo i prošle godine imali, posle dužeg vremena, najveći broj beba rođenih u zadnjih 20 godina. Da su to u stvari podaci koji nas sve čine srećnim, koje su, to su prosto stvari koje su uzvišene i ono što bih sad hteo posebno da kažem, jer me puno pacijentkinja zove upravo zbog toga, mi smo nažalost 1. jula odeljenje za vantelesnu oplodnju nekako stavili u neku rekonstrukciju koja se nadam se završit će se negde krajem oktobra, početkom novembra, takve su prognoze. I ono što moram da pohvalim, radovi se izvode u 3 smene, bit će odeljenje sa krioprezervacijom, znači zamrzavanje embriona, velike i tehničke se novine dešavaju, tako da eto, da se malo pacijentkinje strpe još ovih meseci i po dana, tako da nadam se da će 1. novembra odeljenje biti otvoreno. Sada vi, izvolite, halo. Halo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ej, Nešo iz Šapca. Nešo, imenjače, izvolite. Pa, hteo bih da pozdravim prvo tebe, da pozdravim cenjenog doktora. Iskreno rečeno, gledam redovno ovu emisiju, najdraže mi je kad je on gost. I hoću ovom prilikom da potenciram jedan problem. Problem koji je za mene lično ubedljivo problem broj jedan ove naše države koja je inače bremenita problemima. Taj problem je problem nataliteta. Ako je tačna činjenica, sigurno jeste, da nas je svake godine 35 do 40 hiljada manje. Šta će se dogoditi za 50 ili 100 godina? A to je istorijski mereno jedna sekunda. 50-100 godina je za istoriju jedan tren. Ako se nastavi trend da nas svake godine bude 35.000 manje, šta će biti za 50-100 godina? Nešo, kome koridori? Kome koridori? Kome električni autobus? Ali nama koridori i to veliko pitanje koje ste postavili, čemu sve to ako nas ne bude bilo? U pravu ste 100%. A evo tu je doktor koji bije bitku na sve moguće načine, pre svega za zdravlje tih naših žena, da bismo... Tako je, bravo. Samo mi recite kako su vaše iskustva u tom. Da li ste vi i kada ste vi konkretno imenjače otišli kod lekara da se onako iščekirate kao recimo neki mali servis na 30.000? Da vas čujem sada, ajde vi iskreno. Ja najiskrenije jesam. Vrlo skoro sam radio analizu krvi. Lečim pritisak koji nije nešto drastičan. Otišao sam sa pritiskom 150 sa 100, sad mi je 125 sa 80, sa tritacijom najobičnijim i ja sam zadovoljan da to pijem do kraja života. Odlično. Ovo je, doktore, retkost možda, nažalost, ali vi ste dali pravi primjer kako bi trebalo to danas. Ja sam se javio sa pritiskom od 150 sa 100. Sa tritacijom ujutru i uveče, moj pritisak je 120, 125, 180.
Hvala puno, Imenjače, na javljenju. Sada ćemo čuti doktora, pričao nam teoritetu, zahteve serijale. Jel može još 15-20 sekundi samo? Može još 20 sekundi. Mislim da ovaj problem mora da bude državni problem. Država mora da stimuliše rađanje. Moja čerka je u doktorovoj ustanovi. U doktorovoj ustanovi rodila troje dece na carski rez. Ja sam mislio, žao mi je što tad nisam poznavao doktora preko televizije, da ga tad upoznam lično. Moja čerka je troje dece u njegovoj ustanovi rodila na carski rez. Ja sam mislio da kad rodi to treće dete, da će to treće dete od države imati malo ne sve. Ali nije bitno što je to moja čerka. Najmanje se radi o tome da je moja čerka, nego svaka. Kad rodi treće dete, mora država da obezbedi nešto. Mora država, taj moj unučić, treće dete od moje čerke, plaćaju vrtić za njega. Vrtić plaćaju za njega. Nema ništa, ništa nema besplatno. I opet kažem, najmanje bitno što je to moja čerka i što je to moj unuk. Treba da bude nešto za sve. Nešto, u pravu ste 100%. Hvala puno, moramo sad polako da čujemo doktora. Ovo što kaže Neša, naša misija, često nazove misijom i ja je tako sad već i doživljavam, da radimo sve da nas bude više. Čak i ta borba protiv prekida trudnoće abortusa je deo jedne velike priče, jer, znate, često smo se doticali tih tema, jer nas ima sve manje, a čini mi se da sve pogrešno radimo, da ambulante za prekid trudnoće mnogo više imaju posla nego porodilišta. Dali ste divan šlagvor za treće dete, ja mislim da bi žena trebala bude apsolutno obezbeđena, ne nešto, nego da dobije sve. Paradoksalno je da sam, recimo, juče čuo da žene koje su se skoro porodile i koje imaju sitnu decu, već sada idu u obdaništa da bi se prijavile na listi čekanja koje su već obavezna godinu do dve godine za upis dece u obdaništa. Dokle smo mi došli? I to malo dece što se rodi, kasnije ne možemo da upišemo u obdaništa. Znate, odlazak u obdaništa je nasušna potreba. Ti naši mladi parovi treba od nečeg da tu decu hrane, da rade negde. Ja nisam siguran da svi imaju babi, dede i sposobni, i spremne, i vitalne da mogu da pomognu, mada su to, ubeđen sam, najbolja solucija. Ali, znate, mi neke osnovne stvari nismo rešili. Ja sam na početku emisije rekao da je za prvo dete, ne znam, 35.000, to je smešna cena. Evo sad, da mi niko ne shvati da stalno nešto ružno pričamo. Evo sad, pomislite šta sve može jedna mlada majka za 30-35 hiljada da kupi za mjesec dana, a ne za 12 mjeseci, koliko godina ima. Pa samo pampers, pelene, mislim da koštaju 1.500 do 2.000 dinara, a znate, to je samo papir i vata. 1.700 dinara prosječno. E sad zamislite, to je samo papir i vata. I to su 99% uvozne stvari. Ne može niko da me ubedi da u Srbiji nema dovoljno pametnih ljudi koji mogu da naprave, a ja sam pričao sa ljudima vrlo konkretno o pampers pelenama, da to ne može da bude skuplje od 200 do 250 dinara. To je papir i vata. Ja sam imao predlog pre 15 godina, pa su mi ljudi rekli, nemoj baš time da se baviš, jer sam shvatio da nekom zabijam prst u oko. Ja sam bio za to da pampers pelene stoje kao nekad u velikim supermarketima na izvolte, da će ih uzeti samo oni kome trebaju. Neka je uzme neko kome ne treba, neka briše nos ako hoće, ali ako ne može da ih proda dalje, ja sam ubeđen da će ih uzeti samo oni koji ima potrebu. Za stara osoba ili neko koji ima malo dete. Znate, možemo 1.000 stvari da uradimo da ono što je do nas. Ja ne pričam o stvarima koje ne možemo da rešimo. Ne možemo da rešimo da neke vasijonske i kosmičke teme, ali pričamo o običnim stvarima, da pampers pelena mora da bude mnogo jeftinija, da kolica ne mogu da koštaju 20.000 dinara. Mislim, to su, pazite, to su u svetu, ja te vidim da naše žene koje se porode u Skandinaviji, oni dobiju pomoć od 2.500-3.000 eura mesečno. Ne pričamo o pomoći koju dobiju godišnji. I o čemu mi pričamo? Doktore, neko je rekao, a i vi ste rekli, da nam je država ova naša kako je, tako je, naše, u bremenita problemima. A sad ovako, ajde samo da se podsjetimo. Nije od juče. Ovo je neko planski ili već kako urušavao, razbijao, uništavao našu državu, odpočevši do onih tamo užasnih sankcija, pa novamo, sve se grdno i loše događalo. E sad, ova naša vlada jeste na velikim mukama,
ali ono što mi apelujemo jesu prioriteti. Da, da sam... Jesu prioriteti. Znamo ne može se preko noći, znamo da ne možemo sve odmah da rešimo, znamo da je teško sada počistiti to đubre koje je ostalo posle više decenija. Znamo da je to teško, ali apelujemo samo da se zdravstvo stavi pod A. Pa ja sam ubeđen da je zdravstvo već pitanje nad svim pitanjima i da će vrlo skoro ovo o čemu mi pričamo ovako neformalno u SKAF-u biti tema vrlo ozbiljna i vrlo, jer ona jeste goruća. I to je pitanje evo koje po ovome kako mi imamo povratnu informaciju i kako nas ljudi doživljavaju, ja sam ubeđen da mi pričamo i da svi mislimo isto. Ovo jeste naša država, jedina koju imamo, najbolja država koju imamo, najlepša. Naša najbolja. I ajde da svi učinimo ono što je do nas. Ja ne pričam o stvarima koje mi ne možemo, na koje ne možemo tako da utičemo. Je, ali lepa je stvar da smo dotakli da će od novembra početi odelenje vantelesno, rekonstruisano. Ja bih volio da svako porodilište, svaka klinika bude, da smo uspeli da rekonstruišemo, da one liče na ono što u osnovi jesu. A to su ustanove u kojima svako od nas može jednog dana da potraži uslugu i da ona bude adekvatna onome, jer znate, ponekad je najvažnije biti dostojanstven. Doktore, ovo je Nema milosti, zove se Vlada. Mislim, Vlada se on zove. Nismo dotakli ni jednu temu. Hvala puno, ali sljedeći put, Boga mi, hoćemo. To su najčešće postavljena pitanja u minimalnom periodu koji traje već 3 godine. Hvala, doktor, još jednom. Prijetno. Doktor Vanja Milošević, tu ste vi, tu sam ja. Imajte lep vikend, ljudi. Budite zajedno, družite se, prošetajte se. Nemojte sedeti kod kuće i nemojte da gledate televiziju vi mlađi, nego se bacite na posao.